Prošlo je nešto više od dve nedelje od kako su psi napali nju i njenu dvogodišnju rođaku. Povrede na telu i dalje su vidljive. Događaj od te večeri se nerado seća i sa osmehom poručuje. Sad se osjećam dobro. Tamara je nakon dvonedeljnog oporavka ponovo u školskoj klupi. Vredno se sprema za prijemni ispit, a nemili događaj uticao je i na izbor buduće profesije. Ti doktori bili jako nežni i prijatni prema meni i pomagali su mi. I onda se tako neka želja otvorila i tako sad želim da upišem medicinsku. Puno sreće u daljem školovanju poželjeli su joj direktor škole kao i predstavnici grada koji su prigodnim poklonima odali priznanje ovom herojskom činu. Današnji poklon i dolazak ovde je čista simbolika i da kažemo Tamari da smo ponosni na nju, da veliki ljudi svaki dan mogu da nauče nešto pametno, korisno i novo i tako herojski od malih ljudi. Iako još uvek učenica, Tamara je svojim činom ovoga puta održala lekciju nama odraslima. Na nama je da sledeći put ne padnemo na ispitu.